Jedva čekam da napravimo naše kuće. Moramo graditi pažljivo i strpljivo. Ja ću brzo završiti. Biće čvrsta, ali ne moram baš sve savršeno. Strpljenje pravi razliku. Gotovo! Najbrži sam! Moja kuća je najbolja. Baš sam gladan. Pusti me unutra! Onda ću da ti oduvam kuću. Miki, pomozi mi! Ni ovo neće dugo. Trči kod Nikija! Brzo, unutra! Nemoguće! Trebao sam više da se potrudim. I ja! Možda postoji još jedan način. Ovo nije dobra ideja. Ova kuća je prejaka. Odustajem! Tog dana naučili su da ono što gradimo s ljubavlju i strpljenjem na kraju čuva ono što najviše volimo. Zaprati za još ovakvih priča.